naša četvrta epizoda Counter Strike 1.6. I sad će Ermin da igram malo deathmatch. Ja sam gubio prošli put 7, ja mislim da 7. Ali ja imam lošu pušku. Ne želim Uzmi pištolj. Kako je ovo? Je li ovo ona su dimi? A da, Ermin. Neko. Možda sam neku ulicu. Neću vidjeti. Rekao se Ermine da voliš snajper, sad te ne znaš. Vidio ovaj se zove TNT, jeste? To je tvoj bala. Vidim, ali ima tamo jedan. Bravo Ermine, ubi ga. Sa snajper. Što si mi još povećao? Nastaviti, hajde. Kako? Bacio mi bombu lik. Neki lik, ja njega ubio, on meni bacio bombu. Ja ne upravljam se. Vidi. Ja nisam upravljao s ovim. Ej, ne prošao jedan protivnik. Znam. Njega više. Tvoj. Još u mene pucao. Sve se zbunio. Zbunio sam se i ja. On mene puca, ja njega. I ovo je moje. Hoću da umrejem. Gledajte ovo sad. Ja ću samo šprdamo, ne znaš to da igram pravo ozbiljno, sam ovo šprdamo po ovome kanteru, tako da ne zamijete ništa. Ništa ne možete znamo. Treba neko dugo. Ništa. Tako da ljudi, ne znam, sam kažem, snimat ćemo još. Vidjet, to sam kanter snimat, znaš. Ne priča, moram je da oradim, priča ti što želim. Jeste ljudi, ubio sam jednog lika već, evo ovdje krvi. Evo ovdje još jedno. Tvoj, Evo je moj, ali trebao si ga ti da ubiješ, daj mi tu bušku. Vidi ovo, koja ti puca. Jo, vidi ga. A ovo je TNT. Idemo, puko me neko sa snajperom. Idemo, puko me neko sa snajperom. Ljudi, snimat ćemo, ne znam, sutra nešto ću snimati. Jer mi malo nisi upao. A hoću headshot. Moji ljudi. Ermin je dobar kasteraš, tako da načekujte. Očekujte još 1500. Nova video. Malo se šalimo, tako da. Ermin, što ponavljaš server? Ja hoću to korisno, moram vam. I da budem drugi. Dobro, ako želite drugo oružje, to je super. Super, Ermin, želiš drugo oružje. Ajde, super. Evo ja taj snajper. Eto. Ja sam dobro, nisam toliko dobar snajper, ali tako. Uzmi CT-Force, možda si. Klikni to. A oni mi uvijek daju snajpere. Klikni jedinicu, pa. Jedinicu. Klikni 4. Evo je to. Može. Evo, to će nešto bolje. To je već nešto bolje i koji će odmah da me ubiju i ovdje jedan lik prošlo, ja moj. I kako prava sam lik. Čekajte, ja ću da ga upucam i već da ga upucam. S mojim kalorom. Pa, eto ljudi moji. Evo opet pakujem. Nastavljamo našu epizodu. Eto. To bi bilo to, zatim... Pa ljudi, još jednom, 2 minuta ćemo snimati, to je to, stiče toga i eto. Ajde mi nastavi. Ali... I evo mi ovdje još mi veliki. Čekaj. Jedan koji. Sad ćemo... Koji sam ovu pušku dao. Da ste bre ljudi, evo nas još jednoj 5. epizode, šalimo se ove 4. Nemoj tu da radiš. Ajde. Yeah. Tvoj, Ermine. Malo da ga ubijem, za malo.
vidimo se vrlo uskoro. I hajde, čao, vidimo se. Vrlo uskoro, čao ljudi!